razgovaramo sa Brankom Lazićem ovde u Milanu na dan utakmice između Armanija i Crvene zvezde. Najpre, da li ste se odmorili, da li ste stigli da se odmorite od utakmice u Bolonji? Pa jasno, mislim, koliko smo uspeli, juče smo iskoristili taj dan i da doputujemo ovde u Milano i da odmorimo i eto da se koliko toliko pripremimo za današnju utakmicu. Koliko je način na koji ste odigrali, na koji ste izgubili utakmicu u Bolonji, otežavajuća okolnost za ovaj meč večeras? Pa sigurno da nije bio prijatan ovaj poraz obzirom na način koji smo izgubili i pre svega na način koji smo pristupili u utakmici. Mislim da večeras moramo sve suprotno da uradimo od onog što smo radili u Bolonji ako očekujemo ovaj pozitivan rezultat, a svakako da smo došli da odigramo što je bolje moguće i da odnesemo pobedu. Znamo, mislim, kako igraju i iz prvog duela sa njima. Da kažem, relativno skoro smo igrali, ovaj, tako da znamo način na koji igraju i da igraju čvrsto i da igraju agresivno i brzo i shodno tome morat ćemo i mi da odgovorimo u toj meri, ali pre svega pristup taj i početak će biti ključan. Zvezda je prvi put kako je Duško Ivanović trener u seriji poraza. Kako ti vidiš, što je glavni razlog? Glavni razlog tome, imate 4 poraza u poslednjih 5 meča. Pa dobro, i to je, mislim da kažem, uslovno rečeno neka normalna pojava, dešava se, ali najbitnije od svega da što pre izađemo iz toga i da prebrodimo to i da naravno se vratimo na onaj, što kažu, pobednički kolosek. Ti si najiskusniji igrač u ekipi Crvene zvezde, posebno kada je igranje u Evroligi u pitanju. Kako je najbolje pripremati za ovu drugu utakmicu u okviru duple nedelje? Koliko tu ima umora, iscrpljenosti? Koliko je važno oporaviti se za tu drugu utakmicu u jednoj nedelji? Pa jeste, najvažnije je taj oporavak, jer ove duple nedelje zaista iziskuju dosta i energije i naravno ta prva utakmica izvuče, što kaže, i pre svega i istrpite i fizički i psihički i jako je teško tu drugu utakmicu za jedan dan pripremiti, ali mislim nije nam prvi put, a ni poslednji i morat ćemo da se prilagođavamo tome, to jest već smo i navikli na neki način i siguran sam da će večeras ova utakmica biti potpuno drugačija u odnosu na onu Bolonju. Opet, zahvaljujući tom iskustvu i dugom stažu u Zvezdi, prisustvovao si nekim velikim pobedama u Mediolanu forumu, možeš da se prisetiš tih mečeva? Pa eto, naj onako upečatljivija utakmica ovde je ostala iz te, mislim, sezone 16-17, kada smo pobedili ovde, kada je zaista, kada nismo imali ovo uopšte osjećaj da, što kaže, da smo u Milanu, nego je atmosfera bila takva kao da smo u Beogradu u Pioniru. Tako da, eto, izdvojio bi tu utakmicu. Najavljeno da će večeras biti tako? Jeste, imali smo i u Bolonji podršku, imat ćemo i večeras i ja se zaista nadam da ćemo večeras obradovati navijače i na taj način im se zahvaliti za podršku.